Marko, Nedime, mnogo vam hvala što ste bili sa nama ovoga jutra. Gledamo vas i u subotu u trećoj epizodi. E, da, možete da nas gledate u subotu u 14 časova. Aha. Gde nismo samo Nedim i ja, mi smo u stvari samo građani u toj, toj ulozi. I neće biti 20-ak ljudi, bit će mnogo više, oko 20.000 i više. Tako da pozivamo sve građane na proteste, na sve mostove Beograda i u... Da. Širom 50 gradova u Srbiji. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Marko Grabež i Nedim Nezirović bili su gosti jutarnjeg programa.